sakrijem reči, da moderatori ne znam ni ko su. Dobrodošla nazad. Hvala ti. I kako si? Jesi došla tebi? Jesi se raspavala? Nisi sigurno. Spavala sam do pola sata, bukvalno. Ajmo ljudi, legenda mala. Hvala svima. Ajmo ljudi, ružice nam trebaju. Jedino što mi pišu dobrodošla iz onog pakla. Hvala, Almedine. Vrate, 8 meseci živjeti u paklu nije ni malo lako. I tapkajte, šerujte, ja sam i zaboravila kako to ide. Tapkamo, šerujemo, timska srca. Almedine, ti si moderator, briši komentare samo. Evo nam speed ljudi, šerujte live, šer, ajmo, let's go. Ona je sad izašla iz realitija, ima tamo sigurno puno ljudi, znači krenut će jako na nas. Bravo, Ronja. Ovo je speed beše. Šta si mislila ti mala, a? Zaboravila ona, kaže, šta je ovo beše speed? Ovi naši kad dođe iz Nemačke, kako se ono kaže? Kako ja da ispunim 650 poena u speedu, druže, ja prvi mi live posle 8 meseci. Što ne bi mogla, imaš puno ljudi, ispunit ćeš. Izašla sam jutros. Hvala, ale ne. Imam ja speed, ja vidim speed, ali nemam ja ljude još. Možemo li mi da probamo da ispunimo speed, a? Ne, to vi ste uspjeli. Nismo. Nisam, ale ne, tek sam jutros izašla. Bravo ljudi, ispunili smo speed. Bravo cijela ekipa, bravo. Sad je u bitu. A sad pucite šta ćete, Kažite vi vašu silu. Ljudi ne znam pobjede imamo. Dakle, iz zadruge da nisam bila tu koliko dugo i nemam nigde nikog. Sad će doći ljudi, polako. Malo pa tapkajte mi bar, opet moram da se raspravljamo oko tapkanja. Kaži mi Ana, ovako, sad će tebi da dođu ljudi. Kaži mi Ana, kako ti je bilo u realitiju 8 meseci? Ludo i nezaboravno. Kaži mi Ana, molim te, koga si postavila za vođu? Terzu. Aha, dobro. Jesi se dvoumila možda? Ja sam malo se dvoumila, ali je prevagano Terzu. Dobro. Kaži mi, molim te, kakvi su ljudi u ovoj sezoni? Divni. Nikad gora sezona nije bila, nikad pišu to. Nikad morbidni ljudi, ti ne znaš. Samo mrtvi, živi, grobovi, nerođena deca. Živo se psuje, niko ništa ne reaguje. Vidim, da. Moraju nešto da promene. Šta ima kod tebe? A ništa, evo standard. Sve isto. Preselila se malo, ali tako. Hvala Aleksandre puno. Ljudi, tapkamo i šerujemo live. Veselila sam se ja, evo kući. Padila live, prvi nije mi dobro. Promenila sam boju kose, ošišala sam se, skinula sam na dogradnju. Tako. Baš si lepa. I ti si. Ma ja sam ubijena, druže. Farbanje, ali dobro, imala si frizera tamo, jel? Da. Pa dobro. 1 milion tapkanja, bravo ekipo, bravo za sve, bravo. Ljudi, pazimo se snajpa, možda tamo neko snajpa. A s čime legendo da snajpam? S čime? Više se ne bi vratila za milion. Možemo da se kladimo da ćeš ući sledeće sezone. Nema šanse, dosta je.